Stefano, ja moram najprve da te pitam, pre nego što se osvrnimo na jučerašnji događaj i svečanu akademiju. Reci mi, da li je teško biti najbolji student? Pa mislim da jeste teško, jer ujutru se budimo rano, trebamo da posvetimo više pažnje učenju i drugim aktivnostima u školi, ali mislim da pre svega moramo da budemo unutrašnje motivisani da bi postigli nešto u životu, jer ako smo spoljašnje motivisani nekim poklonima, na primjer stipendijama, onda džaba nama najbolji student, jer po meni, mogu da kažem, ocena nije vrednost toga, nego kako se mi osjećamo unutrašnje, tako da jeste teško da budete najbolji student, ali ako vi samo želite da budete najbolji student. Jesi od same prve godine bila tako uvek negde u vrhu? Da, da, jesam. Od prve godine. Mislim, celo moje školovanje je odlični uspeh. Vukovac sam bila, kad sam bila u Vukarađiću, posle sam imala odličan uspeh i u tehničkoj školi, sad i vamo isto tako. Bravo. I sad kako, kako kažeš, ustaješ rano, kakve su negde tvoje aktivnosti tokom dana? Da li ima tu vremena i za druženje? Pošto obično znamo da postoji u društvu predrasude da svi oni koji imaju, ne znam, desetke na fakultetu ili sve petice u školi, oni se ne druže, ne izlaze, negde su u svom nekom svetu, zovemo ih na raznoraznim pogrdnim imenima. Kako izgleda jedan tvoj dan i ima li tu vremena za društvo? Naravno da ima vremena za društvo. Ujutro se probudim, idem u škole na predavanje, vratim se kući, odmorim. Družim se sa društvom, idem kod svog momka, naravno, provodim malo vreme. I kod meni je to bolje zato što ja noću učim. Ja ne umem danju da učim, mnogo mi je lakše noću da učim, tako da baš rasporedim vreme za sve. Da imam vreme i za školu, i za porodicu, i za društvo. Aj, sad ja onda mogu da zaključim da tu ima mnogo malo vremena za odmor i za spavanje, jel tako? Mnogo malo odmor. Ponekad se desilo da učim tokom cele noći, ujutru odem na predavanje i vratim se kući i totalno zaboravim i da doručkujem, da ručam, da spavam, tako da... Ali na kraju kad dođu rezultati ti si zadovoljna i ne mariš za to što si žrtvovala neke stvari. Tako je, tako je. Reci mi, kakvi su planovi za dalje? Da li je ovo bila... da kažemo, tvoja jedina želja da završiš ovu visoku školu ili su se tu isprepletale neke okolnosti? Kakvi su planovi za dalje? Hoćeš li ovim poslom da se baviš? Da, mislim da hoću da se bavim ovim poslom i bit ću uporna da nađem posao ako nema u Pirotu, onda negde sa strane. Ali ja sam htjela da upišem psihologiju, međutim nisam mogla da upišem na strani, tako da sam upisala ovu školu. Međutim, kad bi nekad mogla da upišem psihologiju, verovatno bi... Da ću... Ovdje ima dovoljno. Da, da, ima dovoljno psihologije, tako da ja mislim da i profesorka Mirjana je stvarno odličan profesor i baš onako priuče da se uči psihologija, da se psihologija stvarno shvati. Reci mi, pomenula si psihologiju, šta je još u tvojom negde interesovanju od značajnijih predmeta? Šta te priluči i u čemu posebno uživaš? Pa ne znam baš, ali meni je baš psihologija onako, ono što mogu da kažem, baš mi leži. I dalje istražujem psihologiju, googlam na internetu, baš je meni psihologija nekako... Odlično. I da se osvrnemo na jučerašnji događaj. Juče si bila među najboljim studentima u Srbiji. Kakav je osjećaj? Jao, to je neki čudan osjećaj. Pre svega, imala sam mnogo veliku tremu pre nego da krenemo. Kad smo došli tamo, ne znamo gde smo došli, šta će sada bude. Međutim, to je bilo pozitivna trema. Kad sam upoznala već neke koleginice sa strane, bila je koleginica iz Čačka koja je izvrstan student i baš smo pričale o tome. Kad je već krenula sama proslava, mnogo je bilo dobro. Dobro je osjećaj na neki način, uzbuđenje, hor okolo. Yes. Super. Dobili ste poklone. Ko je uručivao nagrade? Nagrade je uručivao predstavnik SKAS-a. On nam je dao pohvalnice i posle toga su gosti uručivali nagrade. Svi smo dobili iste nagrade, tako da... Odlično. Planovi za dalje, rekli smo da ćeš nastaviti da se baviš ovim pozivom, da si to u stvari i želela, da je sasvim zadovoljena tvoja negde želja da izučiš psihologiju. I reci mi, sada si treća godina, šta je ono što predstoji od tvojih obaveza do kraja školovanja ovde? Do kraja školovanja, sad smo na integrativnoj praksi, tako da trebamo da uradimo projekat koji je u stvari najbitnije nešto što trebamo da uradimo u trećoj godini, tako da imamo dobar tim, nadam se da će biti sve u redu i da posle toga položim sve ispite koje su mi još ostali i da diplomiram naravno.
Iako, Bog da, naravno, da idem i na master studije, pošto sam čula da će sada budu akreditovani ovde. Odlično. I na kraju, tvoj savet tvojim kolegama, negde tvoja poruka njima, ili još bolje onima koji će sada upisivati visoke škole i fakultete? Ja mislim da pre svega treba da saslušaju savete starijih, jer srednja škola je nekako buran period. To su tinejdžeri koji na neki način ponekad mogu da donesu neke pogrešne odluke i posle toga da se mnogo kaju. Tako da treba lepo da sednu i da razmisle i da shvate u stvari šta oni žele da rade. Da se vrate u svoje detinjstvo i kažu, aha, to sam hteo da budem i ajde sad da ostvarim tu želju. Mislim da je to jedino što mogu da kažem. Jer će na taj način da budu ispunjeni i da budu zadovoljni sami sa sobom. A posao će da se nađe.